zaključimo prvi deo o sindromu hroničnog umora. Šta je poenta? Jesmo zaboravili možda nešto da kažemo? Na šta bi trebalo obratiti pažnju? Treba obratiti pažnju da svaki umor koji ne prolazi posle prospavane noći i traje duže od 6 meseci, govori o tome da mi u stvari imamo sindrom hroničnog umora i da kad lutamo tako od lekara do lekara, nama nije dobro, oni sve ispitaju, sve je u redu, da onda se sumnja na sindrom hroničnog umora. Znači kad se isključe sva druga ona velika neka oboljenja. To smo čuli u prvom delu. Kod nas u Srbiji postoji, je li tako, institucija koja leči takve pacijente? Jeste, postoji neurokardiološka ambulanta za disautonomiju u Srbiji jedina na ovim prostorima i tu se može utvrditi da oboleli zapravo ima ovo oboljenje. A to vodi? To je neurokardiološka laboratorija koju vodi profesor Branislav Milovanović, kardiolog. Hvala. Hvala tebi.